Čuo som da će da se čisti smeće koje je Nišava izbacila za vreme poplave. Evo da im predložim. Ovo stoji već duže vremena. U stvari od poplave neko je pokušao da ga reši paljenjem i nije uspio. Eno tamo i sa druge strane takođe. Možda je moglo da zasmeta i ovima što prave struju. Evo, to je smeće, gospodine.